Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Još malo nam se približava vikend, ali to ne znači da mi nismo do tada spremili sjajne stvari za vas. Kao što smo već i obećali od samog početka emisije Promenada, to je da ćemo uvek da budemo aktuelnim, da budemo ispred svih i da uvek dobijete od nas ekskluzivu. Tako je i ovog puta. Dakle, ne može nešto u Valjevu da se desi, a da mi to ne zabeležimo. Bili smo vredni tokom jučerašnjeg dana i snimili smo jednu ekskluzivu za vas. Vi ćete znati zapravo o čemu se radi tokom ove emisije, ne bih otkrivala, ali želim da vam kažem da ostanete sa nama. Pored toga, sa nama su danas i tri divne dame. Pretpostavit ćete o čemu se radi, one će nam pričati o muzici i onome što nas čeka zapravo u narednom periodu. Pored svega toga, još jednom da se zahvalim na divne komentare. Uzela sam par sugestija u obzir i definitivno vi koji ste to poslali znate, mi ćemo se potruditi da nađemo te ljude, samo čekamo da se vreme prolepša. Reč je o ponijima. Sve znamo, mi smo već išli da se raspitamo oko čoveka koji drži taj ranč, tako da ništa se ne sekirajte, to će biti u narednom periodu. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga dolaze nam prve gošće. U Valjevo je otvoren sajam privrede Zapadne Srbije, na kojem će do 8. aprila svoje proizvode predstaviti preko 200 izlagača različitih proizvodnih i uslužnih delatnosti iz Srbije i Makedonije. Meni je veliko zadovoljstvo danas što iz Ministarstva privrede mogu da otvorim ovu divnu manifestaciju. Nadamo se da će ovakve manifestacije zapravo biti uzor i drugim gradovima da organizuju slične skupove, jer povezivanje privrede, razvoj, širenje tržišta je svakako nešto što je naš najveći prioritet. Nadam se, naravno, će u narednom periodu sa nama ovde zajedno stajati i predstavnici i privredne komore i grada Valjeva i svih okolnih lokalnih samouprava, jer zapravo oko ovakvih manifestacija koje daju podršku lokalnoj privredi treba i moramo da se ujedinimo. 8. april, odnosno Svjetski dan Roma, prilika je da se osvrne na iskorake u prethodnoj godini, ali i položaj ove nacionalne manjine. A izuzetak neće biti ni naš grad, koji je tokom vikenda pripremio mnogobrojne svečanosti sa ciljem da ukaže na ravnopravnost sa ostalim sugrađanima. Crno i belo predstavljaju sličnosti, a ne razlike po bilo kom osnovu. Mišljenje Zorica Lazić, pedagog osnovne škole Sestri Ilić, koja će u petak, kao i godinama unazad, obeležiti ovaj datum. U Centru za kulturu u nedelju od 19.00 držat će se koncert posvećen ljubiteljima romske muzike. U okviru manifestacije Vapril u subotu od 19.00 bit će otvorena izložba mladih Valjevaca Jovane Pivić i Vladimira Jevtića, dok ljubitelje pozorišta sat vremena kasnije očekuje predstava Danila Kiša Papagaj, koji je prvi samostalni profesionalni projekat mladih glumaca Marka Todorovića, Ognjena Drenjanina i Tijane Upčev. Košakaši Metalca u petak od 18.00 gostit će ekipu Pančevačkog Tamiša u okviru 25. pretposlednjeg kola Košarkaške lige Srbije. Valjevci će na ovom meču pokušati da prekinu seriju triju zastupna poraza i trijumfom se oproste od svojih navijača za ovu sezonu. Dani oborenih cena u vašem Europromu od 31. marta do 9. aprila. Voćni napitak jabuka breskva 2 litra 109,90, čajna trlić 1 kg 699,90, mini posebna Carnex 350 grama 109,90, ulje Vital 1 litar 119,90, sir President 500 grama 249,90, tunjevina meksička salata 185 grama 136,90, posni keks Apetit 600 grama 89,90, kafa Don Minas 200 grama 169,90, deterđent Tide Tool 8 kg 979,90, novo stoljnjak 150x150 1 komad 219,90, deterđent za sudove Feri više vrsta 450 ml 99,90. Plaćanje čekovima građana je odloženo do 1. septembra 2017. godine. Sa rekreativom na prolećna putovanja. Rim, Dubrovnik, Polasci iz Valjeva. Leto 2017. Sutomore.
Vlade Danilovića broj 1. Broj telefona 242-888. Za bogatu i maštovitu trpezu, prerada mesa Jovanović. Velika akcija u aprilu. Gronik u paprici 340 dinara. Slaninska kobasica 224 dinara. Mini mortadela 313. Lemeno meso 458 dinara. Alpska 322 dinara. Kavurma 257 dinara. Junić i grudi 386. Akcija na akciju. Mas trimfuz 88 dinara za kilogram. Mast u kantici 5 kg 565 dinara, mast u kantici 3 kg 339 dinara. Obogatite vašu trpezu proizvodima prerade mesa Jovanović. Čegarska 12, Vlade Danilović 11, ulica 9. maja 18, Zanatski centar Kolubara 2, Dušanova 25 i Knez Mihajlova 56. Prerada mesa Jovanović. Sijaset je razloga da vaš dom opremite u salonu nameštaja Pemi Koceljeva. Na 2000 metara kvadratnog izložbenog prostora nudimo sve što je potrebno i to po proizvođačkim cenama koje su niže i preko 20% trgovačkih. Dovozimo, unosimo i montiramo na vašoj adresi. Salon nameštaja Pemi nalazi se u Koceljevi pored magistralnog puta za Šabac na 30. kilometru. 14. sprem, sajam privrede Zapadne Srbije. Poljoprivreda, industrija hrane i pića, mašinstvo, tehnika, elektronika. Od 6. do 8. aprila u Omni centru u Valjevu. 14. sprem otvara vrata uspeha. Hemical System, tradicija u pružanju zdravstvenih usluga od 1995. godine. Biohemijske, imunološke analize, testovi za otkrivanje naslednih bolesti, analize trombofilija, prenatalni test za detekciju trizomija kod fetusa iz krvi majke. Kvalitet svih analiza potvrđen je od najvećih kuća za kontrolu rada laboratorija. Hemical System na 4 lokacije. U Valjevu, Beogradu, Lazarevcu i Ubu. Zdravlje je najvažnije. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Kao što sam na samom početku rekla, danas sa nama su tri divne dame. Zapravo ovo je jedan savršen miks koji ćete kasnije moći da vidite, odnosno njihovo stvaralaštvo da vidite u narednom periodu, u trenucima kad one spremaju nešto zaista sjajno za Valjevo. Tu imamo novih članova, starih članova, imamo zaista jednu pravu priču koja pre svega treba da vrati publiku tamo gde i ona pripadala nekada davno, tako da se određena vrsta muzike vrati zapravo u uši naših Valjevaca, a one će se potruditi da to zapravo i ostvare. Sa nama danas je Trio Miss. Dobar dan i dobro mi došli. Dakle, Suzana Perić, Snežana Stevanović i Milica Prodanović. Dobro došla. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Evo, Suzana, krenut ćemo od tebe. Dakle, da objasnimo šta se ovdje zapravo desilo. Bio je kvartet, pa je onda bio Trio Amoroso, pa sada je, no, je li tako? Evo, bolje vi da objasnite. Pa, desila se jedna decenija aktivnog umetničkog muzičkog stvaralaštva u Valjevu, koje smo mi ovako ravnopravno delile na koncertnim podijumima u gradu, ali i van grada, širom zemlje, a Boga mi bile i ambasadori ovog lepog zvuka i van granica Srbije. 10 godina unazad u Valjevu je vrlo aktivno živeo gudački kvartet Mis, na koji smo mi i dan danas jako ponosne. On trenutno pauzira, sticajem nekih životnih lepih okolnosti. Također, jedan značajan niz godina, Trio Amoroso, koji je činila naša pijanistkinja Milica Prodanović, je jedan svoj muzički izraz pružio valjevskoj publici. A s obzirom da je 20 godina jednog prijateljstva i
na neki način istovetnog pristupa muzici iza Milice, Snežane i mene, došli smo na ideju da oformimo novi ansambl koji je netipičan. Sviramo muziku za dve violine i klavir. To je po nekim definicijama u klasičnoj muzici nestandardni kamerni sastav, ali sastav koji je sve popularniji u svetu, a nekako je to Valjevo kroz istoriju je prepoznato kao autentično, pa ima zaista autentičan sastav. Ja nisam baš optimista da se gradovi, ne samo u Srbiji, nego u svetu, mogu pohvaliti sa dve bliznakinje, violinistkinje i jednom sjajnom pijanistkinjom, koju evo trio mi se okuplja. Evo, kada ste već pomenuli bliznakinje, vas dve godinama funkcionišete, kako normalno, što kako od rođenja u stvari funkcionišete. Kako je bilo uopšte, kako je kada dođe treća ili četvrta osoba, vi se već razumete, već ste se, da kažemo muzičkim izrazom, uklavirile? Jesmo, 9 godina. Sad ja slušam Suzanu i vraćam film i naš prvi duet je bio na temu pesme Biljana Platno. Veješ, imali smo 9 godina, sad imamo znatno više, dosta više. Nećemo nas to reći. Trajemo, ne sme da punih 30 godina kako sviramo i što vi kažete, zaista smo se saživele i po prirodi stvari mi smo sestre bliznakinje i vrlo imamo sličan stav i prema stvaralaštvu i pristupu sviranju. Zaista smo jedan vrlo uigran kompleksan i vrlo onako duet, bukvalno kao jedno živo biće. Nikad nije lako kada dođe do ulaska nekog novog u tu našu ekipu, ali ja moram da priznam da smo nas dve od uvek imale sreće, najpre i sa Vericom i sa Irinom Vasiljević, sa našom prvom violinskinjom Milenom Martinov. Valjda se ljudi između sebe najpre prepoznaju, postaju prijatelji i onda to prijateljstvo nas uvede u to muzičko stvaralaštvo. Tako je i sa Milicom koju znamo, eto, kao što Suza rekla, 20 godina i mislim da ne postoji nikakva realna šansa da taj naš zajednički zvuk ne bude dobar. Samo može da bude bar kao i prijateljstvo. Evo, Milice, iz vašeg ugla, sestre su rekle, sada ste na redu vi da kažete kako sve to funkcioniše. Ja imam beskrajno veliku čast da posle dugog niza godina druženja sa Suzanom i Snežanom na kraju i sviram sa njima. I negde je moja situacija olakšana time što njih dve već funkcionišu kao jedna osoba, tako da praktično ja treba samo sa jednom da se dobro uskladim i već sam sa drugom u savršenom skladu. Sad šalu na stranu, zaista jako dugo se poznajemo i naše sviranje zajedno prosto je vrlo lagano našlo pravi put, eto tako. Najbitnija stvar, a to je da najavimo ono što nas čeka u narednom periodu. Očekuje nas valjevska premijera u Modernoj galeriji 10. aprila s početkom u 20 časova. Trio Mis će izvesti svoj promotivni koncert. Uvek nekako imam problem kad kažem promotivni, jer smo toliko dugo na sceni i toliko je toga iza nas i ja verujem da smo izuzetno prepoznatljive u Valjevu, ali po svim aspektima gledanja zaista jeste promocija novog ansambla. Mi ostajemo verne nekom našem shvatanju umetničke muzike i našoj životne misiji, a to je da popularizujemo ovaj zvuk. Ostajemo naravno verni svojoj interpretaciji, jer to smo mi i ne možemo biti ništa drugačije. A za ovu priliku smo takođe, ja se nadam, bile dovoljno mudre da namirišemo ukus valjevske publike. 10 godina iskustva je nekako učinilo da i ta publika bude pridruženi član ansambala u kojima sviramo, tako da smo izabrali minijature svih epoha. Počeo od vremena Mozarta, znači od klasicizma pa do 20. veka. To su zaista biseri klasične muzike. Sneža je jutros lepo rekla evergreen klasike, tako da će se na repertoaru naći dela Mozarta, Schuberta, Offenbacha,
Brahmsa, Dvoržaka, Šostakovića, jer bez Rusa ništa dobro ne može da se desi. I ja verujem da će to zaista biti jedno lepo veče za uživanje. Kada kažete već ste 10 godina tu i opipale ste i zapravo publiku s te strane šta im se dopada, šta ne, svaka vrsta umetnosti kada govorimo o toj neko široj javnosti ima problem sa publikom, odnosno u tom smislu dolaze stalno isti ljudi. Da li je to tako kod vas ili ste uspeli otprilike, ja verujem jeste, ali da vredi da to i kažemo, da se mlađi ljudi više pojavljuju na koncertima? Pa ja mislim da imamo mi tu sreću što radimo kao profesorke u muzičkoj školi i u jednom smo direktnom dodiru sa mladim ljudima i nadam se bit ćemo još mnogo godina. Veliki broj mladih je baš iz muzičke škole i ne verujem da oni tu dolaze samo, što se kaže, po službenoj dužnosti. I te kako taj jedan specifičan prilazi našoj profesiji je učinio da oni zaista zavole baš umetničku, ozbiljnu muziku i da joj se tako eto rado odazivaju pri ovakvim koncertima. Također moram da naglasim da se umetnici brinu o tome koliko će im šarena biti publika. Na nama je da ih zainteresujemo, na nama je da biramo adekvatan program i da polako ljude koji nisu iz naše branše uvlačimo u nju. I nekako je bilo staro pravilo još kvarteta Mis da svaku numeru Suza prokomentariše i ta priča automatski približi kompoziciju ljudima i sve je nekako bio veći i veći broj interesanata za umetničku muziku i baš mislim da smo dosta i doprineli omasovljavanju umetničke publike u Valjevu zajedno i sa koleginicama iz Trijamo Rosa. Kad već govorimo o komunikaciji sa publikom i naravno sa decom, da li ste videli nekakve ambicije kod njih da oni oforme neku svoju grupu? Ja sam to primetila, zaista kako su se pojavili prvo kvartet Mis, zatim Trio Amoroso. Pre svega imamo sve više te mlade publike, a u samoj školi sve veći broj dece ima veliku želju da nastupa zajedno i vrlo često, mislim sve češće imamo lepe spojeve, vrlo talentovane dece koje često nastupaju, predstavljaju našu školu, predstavljaju ovaj grad u samom gradu i van njega i uvek nam priušte to zadovoljstvo lepog sviranja. Kada smo ponovo, uvek se vraćamo na decu, kada je muzička škola u pitanju, obično se vezujemo za gimnaziju. Međutim, mnogo deci iz drugih škola bi želeli da se bave muzikom i mi baš kad smo radili anketu, mnogi od njih, na primjer, žale što su upisali, ne znam, nije ovu ili onu školu, a da nisu otišli na muziku. Pa kako to komentarišemo, ja? Da, kako to komentarišete, da. Pa ja mislim da je to neko prošlo vreme. Zato što je muzička škola danas mnogo masovnija, otvorenija, vidljivija. Ja zaista verujem da su i ovi ansambli profesora, koji traju 10 godina i sve ih je više, pa tih 10 godina je iznedrilo jedan pravi kamerni gudački orkestar, koji je ovako s ponosom želim da istaknem, Feniks, jesu rezultat svega onoga što mi radimo. Jer stalno se konstatuje onako i sa cinizmom pomalo kako smo mi prost narod, kako smo mi jedna primitivna zemlja i kako nemamo sluha za umetnost i prave vrednosti. A ja sam, dok sam studirala, imala priliku da pročitam ovako jednu interesantnu rečenicu koju je izgovorila jedna velika zvezda, neću da imenujem, a glasi: muka mi od talenata kojima nije pružena prilika. Ja mislim da je to otprilike definicija ljudi koji imaju ovakav stav. Ništa se u životu ne očekuje. Za život se rađamo se da bismo se borili i na neki način definisali svoje mesto pod suncem. Ja ne verujem u ovu priču Šunda i Kiča i ne mislim da su divlji došli i oterali pitome. Pitomi su tu starosedeoci, pitom i ne treba da postanu divlji, ali treba da budu hrabri i uporni i brane svoje vrednosti. Tako da pedagoška aktivnost, koncertantna aktivnost i ovaj vid aktivnosti promocije klasike, verujem da doprinosi.
da muzička škola, da se uopšte muzička umetnost u budućnosti sve manje vezuje za gimnaziju. Ovo će mi vratno direktor Andrić zameriti. Neće, nego prosto pričam u odnosu na druge škole. Naravno, šalim se. A sve više vezivati za jednu klimu u Valjevu i za jednu veliku istinu da je muzička škola institucija otvorena za sve ljude koji imaju muzika u srcu, da dođu u muzičku školu i polako muzikom krenu da neguju čoveka u sebi, što jeste naš moto. Uvek je na sceni lepo videti dame, složit ćemo se ne zato što smo mi žene, ali prosto je to tako. A da li vi uslovno rečeno kuburite sa muškarcima, zapravo dečacima koji žele da upišu u školu? Pošto imamo takav slučaj, na primjer, na plesu, gluma ili tako nešto. Ne, još uvek ne. Ja sam čak među mojim kolegama i poznata, ja više ovaj volim da radim sa dečacima. Pa muzika je i dalje umetnost koja se vezuje i za dečake i za devojke. Nemamo problem te vrste, ali moram priznati kada smo, eto, mi kao profesori, pogledam našu aktivnost kao koncertanata, ipak su dame vrednije. To moram da konstatujem i da pozovem kolege da nam se pridruže, bit će sigurno još interesantnije na sceni. Hvala vam, devojke, na gostovanju što ste izdvojili vreme za nas. U svakom slučaju, kao i do sada, mi smo tu da ispratimo svaku vašu aktivnost i da, naravno, da vam damo vetar u leđa, da to sve prođe u najboljem mogućem redu. Hvala vam. Hvala vam. Dragi moji, dakle, 10. april od 20 časova, Moderna galerija. Mislim da treba da dođete i da poslušate ove tri dame. Već ste na njih navikli tokom svih ovih godina, ali hajde da ih vidimo u drugačijem sastavu. Ne sumnjamo da će jednako biti kvalitetno, tako da kada već pričamo o kulturi i o tome kako nema kulture, mislim da je vreme da svaki pojedinac se pokrene i da damo pojedinačno primer da ispratimo sve ono lepo što se dešava u Valjevu. Pravimo kratku pauzu, a nakon toga ekskluziva kao što smo obećali. Dakle, izmestili smo se iz našeg studija i otišli na jedno sjajno mesto i proveli se sjajno. Thank you.
dragi moji, iako ste navikli da promenada bude u našem studiju, mi smo ovog puta napravili izuzetak i došli smo u Centar za kulturu, i to samo zbog jednog čoveka, a to je Branko Đuri Đura, svi dobro znate ko je to. U svakom slučaju, nakon velike predstave i ekipe državnog posla koja je bila relativno skoro, sada nam dolazi još jedna velika priča, a to je zapravo sa mojim gostom. On je danas izdvojio vreme za nas i mi ćemo naravno popričati o ovom projektu, a i o onim koji slede. Đuro, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Pretpostavljam da vam nije prvi put, valjda. Pa sad malo prije sam pričao, ne mogu da se sjetim, to je negde 80-ih sam bio, da li sad sa nadrealistima ili sa audicijom, ali mislim da sam bio tu u domu armije, ili kako se zove, dom vojske. To odavno već ne postoji. Moje pitanje bi bilo, vi ste sami sada pravite predstavu, Đurologija je, da možemo i slobodno da kažemo, i legendarna trenutno predstava po regionu, pa boga mi jeste po komentarima i po onome. Godinu i po, dvije godine igram tek predstavu, ne može biti nešto legendarno, baš tako. Posle svega onoga što imamo u državi? Ma, mislim, s obzirom koliko je pao standard legendarnosti, možda i jeste u stvarno. To hoću da kažem. Koliko je teško danas u zemlji, ne samo u zemlji, nego i u regionu, održati taj neki zdrav smisao za humor? Pa ne znam, ja se ne trudim, ne razmišljam o humoru, razmišljam o predstavu. Kad pravim predstavu, da napravim kvalitetnu predstavu, da ljudi sat i po uživaju u tome od početka do kraja, da im ne padne koncentracija i da je kvalitetno. A to sada, da li je nekom smiješno ili nije, to nije toliko važno, mada se sa Đurologiju pokazalo da im je toliko smiješno da predstava traje duže pola sata nego što bi inače trajala samo zbog tih smijehova njihovih. Mnogi glumci, odnosno i režiseri, kažu da kada igraju neku predstavu, da su većina tekstova i prežvakani i više puta odigrani, da zaista imamo generalno u Srbiji problem kada su tekstovi u pitanju i kada dođe nešto autorsko, da se svi prosto razgale, i zapravo je vaša predstava jedna od takvih. Pa hvala, ako razgaljujete, je baš veliki kompliment. Predstava jeste autorska, napisao sam je prije dvije godine, onako po narudžbi u stvari, da bi počeo da igram tada u Domu sindikata u Beogradu. Mislili smo da ćemo napraviti jednu predstavu, međutim istog dana se prodala ta predstava, negde za 2-3 sata je bila rasprodana, tako da su organizatori Gane, koji je organizator, rekao je da bi odmah drugi dan napravili još jednu. Ja sam pristao, drugi dan me zvao i kaže morat ćemo još jednu, i tako smo 8 predstava rasprodali u 8 dana. I dalje, mislim, poslije 8 domova sindikata, nekako je sve lakše, brzo pukne glas da je dobra predstava, i poslije toga sam krenuo i na turneju, bio sam u Americi 3 puta, u Australiji, Skandinaviju, sad idem drugi put, London sam igrao neki dan, Pariz sljedeći tjedan i tako. Film ili pozorište? Oboje, zašto bi birao, to je oboje u opisu mog radnog mjesta, volim i film, volim pozorište. Možda bi mi jedno od toga samo dosadilo, imam tu sreću da i pored toga da se bavim i muzikom i da režiram i da produciram, tako da pišem dosta, tako sve što radim, radim sa uživanjem i ne bi se mogao odlučiti za ništa od toga kao jedini posao. Film koji ste, čini mi se, režirali u Sloveniji je jedan od najboljih, je li tako, proglašen? Ne, moj prvi film, to je Kajma Kemermanada, je najgledaniji slovenski film svih vremena. To je, nije ništa proglašen, nego je tako. Dobro. A šta je ono što pripremate sledeće? Pa pripremam dosta stvari sada. Trenutno režiram, evo to će biti možda zanimljivo, trenutno režiram Anđelkinu predstavu novu koja treba da izađe uskoro. Onda spremam svoj novi film, treći, kao reditelj, možda već na jesen da dođe do toga. Radim, u Zagrebu sam kupio pozorište, mislim, tamo sam kupio kazalište sa svojim kolegom Reneom Bitorajcem, znaš koji je glumac, igrali smo No Man's Land skupa, i kupili smo jedno staro kino i sad ga preuređujemo, i to će biti prvo privatno kazalište u Hrvatskoj, a mislim i u regionu. Saradnja sa velikim zvezdama poput Anđeline Jolie? Da, šta? Kako je bilo? Verujem da mnogi to pitaju. Pa pitaju, ali šta ja znam, ne razlikujem ljude, ne dijelim ih na zvijezde i ne zvijezde, svi ljudi s kojima sam radio
su profesionalci, ja ih dijelim na dobre glumce, na dobre kolege, na dobre ljude, a to što je neka zvijezda manja ili veća, to mislim, bar kod mene ne utiče na neki moj sud o njima. Ima mnogo ljudi i fenomenalnih glumaca za koje, nažalost, niste ni čuli nikada, koji su bolji glumci od mnogih velikih zvijezda, ali nisam imali priliku da to pokažu. Ja kad radim, volim da radim sa boljim od sebe i imam sreću da često radim sa jako dobrim imenima. Dobro, i evo još jedno pitanje za kraj. Šta biste poručili mladim ljudima koji žele da se oprobaju u glumi? A boga mi, njih je mnogo. Pogotovo mi, evo konkretno u Valjevu, imamo mnogo mladih ljudi koji su i prošli na akademijama. Ja bih im preporučio da izaberu neki drugi posao. Najiskrenije. Najiskrenije. Ja sam svojim čerkama i svom sinu sam ih ubjeđivo u to da izaberu nešto drugo. Gluma nije najbolji posao koji bi preporučio djetetu svom. Recimo, ja im kažem, obično čerci, sam rekao, kao samo jedan teži je posao, jedno teže zanimanje, samo od glumca postoji. Znate li ko je glumica? Tako da prodavati svoje emocije i biti tako na udaru, prodavati nešto za što mnogi misle da je magla, ništa opipljivo ne ostaviš iza sebe. Kad stolar napravi 100, ti probaš je li dobar i vidiš da li funkcioniš, je li ravan, da li stoji na njemu, i to je to. Kad ti napraviš ulogu, uvijek se nađu neko ko će to popljuvat, neko kome će se svidjeti nešto, i svi se u to razumiju, svak daje svoj sud. Nema nikakvih, kako bi rekao, valera po kojima se može odrediti, osim da ti neki kritičari, obično propali glumci, režiseri koji se bave kritikom, određuju da li ti je film bio dobar ili nije, i to je onako u tom poslu žalostno. Ne volim sport, ali kad dođem u takvu situaciju, ono, poželim da sam sportista, znaš, ono, kad kaže rezultat je bio takav, ovaj pobjedio, ovaj izgubio, i tu nema kritike, jednostavno, sve je egzaktno. U ovom poslu je ono, tako da mladi koji hoćete da se bavite glumom, radije se bavite čim god drugim. Osim toga, ti ako hoćeš da budeš, strašno je puno glumaca, i baš sa Bredom, ako spominješ te zvijezde, sa Bredom sam pričao kao šta misli on, šta je glavno za glumcu. On rekao opportunity, znači prilika, šansa. Toliko je glumaca koji nikad nisu dobili šansu, oni su fenomenalni. Da ako želiš da budeš glumac, onda moraš biti jedan od tih, kako bi rekao, jedan od 10. Recimo, vi znate da u ovom našem regionu godišnje diplomira, recimo, ako u Ljubljani diplomira 10, u Zagrebu, u Beogradu po 10, u Sarajevu, znači godišnje diplomira, ne znam, 100 glumaca, sve skupa dobije diplomu da su glumci. To znači u zadnjih 10 godina je 1000 novih glumaca izašlo. Koliko vi znate nabrojati novih glumaca u zadnjih 10 godina? Znate li ih 10? Nešto, 2. Znači, od njih 1000 vi znate za 2. Ako bi se bavili sa tim i tražili, možda bi od tih 1000 bi možda 20 bi znali za 20, ili 30, ili 50. Ali to je strašno mali procenat. Gdje su ovi svi drugi zaposleni? Su u bibliotekama ili u dječjim vrtićima ili šta zna gdje se. Tako da nije to najbolji posao. Djeco, nemojte to studirati. Dajte nešto konkretnije. Od 24. marta novina u LC Waikiki. Startuje odloženo plaćanje čekovima građana do 6-mesečnih rata. Kada se odlučite da vaš kućni enterijer osavremenite, tu smo. Moderan, kvalitetan i kućnom budžetu pristupačan nameštaj kompanije Trivke Stil iz Kule od sada je dostupan i Valjevcima. Salon se prostire na nekoliko stotina kvadratnih metra izložbenog prostora, a smešten je pri kraju duplih traka u Popučkama. Podaleko od centra? Možda, ali se kupovina u Trivke Stilu sigurno isplati. Lux Optika Valjevo. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala po povoljnim cenama. Kod nas možete nabaviti naočare renomiranih proizvođača Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce & Gabbana, Armani.
Prodaja na 6 mesečnih rata, preko administrativne zabrane i na 12 rata, uz poslednji penzioni ček. U saradnji sa Domom zdravlja Hemikal organizovali smo besplatne preglede uz svaki kupljeni par naočara. Pogled u pravom smeru. Lux Optika. Karađorđeva 66. Valjevo. NLB Cash Krediti. Ista rata do čak 100 meseci. NLB Banka. Hotel Divčibare. Idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Domaće. Deko, a šta to znači? E, sokole moj, to znači da treba da sačuvamo ono što je naše. A je se to isplati? Jedino se to sigurno isplati. Veruj svome deki. Proizvedeno u Srbiji. Kupujmo domaće. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Poštovani gledaci, danas pričamo o ženskom rukometu, sportu koji je praktično eto, u Valjevu na nekom novom početku. Ženski rukometni klub Metalac 2015, samo ime kaže, počeo sa radom 2015. godine. Taj sport u Valjevu ima dugu tradiciju, ali eto, jedno vreme nije bio aktivan. Međutim, vredno se radi u ženskom rukometnom klubu Metalac 2015, pa stižu i prvi rezultati. Ekipa ovog kluba 2000. godište i mlađi uspešno je prebrodila kvalifikacije za državno prvenstvo. To je praktično kadetska ekipa Valjevskog kluba, našla se među 16 ekipa u državi, što je sigurno veliki uspeh. Kvalifikacioni turnir održan u Loznici, o tome ćemo danas pričati, a i uopšte u radu kluba sa našim gošćama. Nevena Starčević, rukometašica Metalca i trener mlađi, dobar dan, i trener mlađi kategorija Ljiljana Novokmet. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Evo, Nevena, kakvi su utisci iz Loznice? Uspeli ste da se plasirate na državno prvenstvo. Kako ste zadovoljni? Pa, zadovoljna sam naravno igrom. Devojke su verovale. Verovali smo svi u ekipu. Naporni treninzi i velika vera trenera u nas je doprinela takvom ishodu. Tako. Ljiljana, evo, vidimo da i stižu pohvale od igračice. Kako ste vi zadovoljni? Šta je prikaz? Pa, devojke su dobre, vredno rade, napreduju, sagledavaju rukomet sa svih strana, dobre su, odlične su, s obzirom da treniraju svega godinu i po dana, u odnosu na protivnika koji trenira daleko duže od nas, preko 5 godina devojke treniraju, čak ekipa Loznice je 80% ekipe prvog tima koji je protiv nas igrao za vikend. Naravno, pobedili smo. Prvi tim je pobedio. Tako da, zadovoljna sam, zadovoljna sam. Devojke su dobre, lepo se druže i mislim da uživaju rukometu, što je prvenstveno bitno. Evo, Nevena, reci nam nešto više od sebi. Koliko dugo se baviš ovim sportom, kako te privukao rukomet i šta očekuješ dalje? Pa, bavim se godinu i po dana. Krenula sam zajedno sa jednom drugaricom. Prvi treninzi su me najviše privukli i baš mi se svidio sport. Većina vas, devojaka, ste eto priključeni prvom timu, polako da. Dobijate šansu, kako gledaš na to? Pa da, to je isto jedna, da kažem, krupna stvar. U prvom smo timu sa devojkama koje treniraju dosta duže od nas i uigravamo se sa njima polako na treninzima. Evo, za trenera pitanje, ovo je jedan, da tako kažemo, pionirski pokušaj, odnosno obnavljanje kluba, međutim ima pomaka, dosta devojaka je tek počela se bavi rukometom, međutim one pokazuju izvestan talenat i
može se očekivati neki pomak što se rezultata tiče u nekom narednom periodu? Naravno. Devojke su odlične, pogotovo generacija 2000-ito i mlađe, s obzirom da je samo 4 igračice 2000-to godište, dve su 2001-o i drugo, i ima tu 2004-o i 5-o godište, veoma su hitre i sposobne i hrabre. Prvenstveno hrabrost je bitna za rukomet, da su hrabre i da se ne boje ni jedne situacije. Ima devojaka zainteresovanih, bit će tu. Imao se prilike da pogledamo ovu utakmicu vašu protiv Loznice koju ste pomenuli maločas. Vidi se zaista određeni pomak u igri u odnosu na onaj prvi deo prvenstva i reklo bi se tek treba očekivati prave rezultate što se prvog tima tiče. Da. Pa uigranost je najbitnija. Imamo taj problem studenata koji treniraju manje sa ekipom, ali nadoknađujemo subotom dva treninga, nedeljom. Imamo problem i termina normalno u hali, to nam je najveći problem, gdje sastavljamo školu rukometa, trenira zajedno sa prvim timom, što je veoma, veoma teško i za igrače same, kao i za trenere. Veoma je teško osmisliti trening sa decom treći razred osnovne škole i devojkama koje imaju 25-6 godina. Mislim, to je stvarno, baš je teško. Što se tiče prvog tima, reklo bi se jedan spoj mladosti i iskustva, ima tu par igračica koje su igrale ranije za Metalac, pa se ponovo vratile i ove devojke koje polako dolaze, ali jedan miks izgleda uspešan. Da, uspešan, starije devojke se trude maksimalno da u svakoj situaciji pomognu i pokažu mlađima čari rukometa. Tu su, a mlađi upijaju onako sve. Dobre su, odlične su. Odlična je saradnja, odlična atmosfera, tako da, mislim, bit će dobro. Evo, nevjerojatno što možemo očekivati dalje od ove generacije 2000-to godište i mlađe. Državno prvenstvo, 16 ekipa, sad će biti dva turnira po 8 ekipa. Šta tu možemo očekivati? Pa mi smo u par prijateljskih utakmica i na par turnira smo dokazali da možemo da pariramo ekipama koje treniraju dosta duže od nas. Tako da se nadamo stvarno najboljem, a to je prolazak dalje. Šta vi kao trener očekujete? Pa, uvek se nadamo i uvek gledamo pozitivno. Maksimalno ćemo raditi sada, pripremati ekipu. Turnir je početkom maja. Ne zna se još gdje se održava, to će nam također biti problem ako bude negdje daleko, 2 dana je turnir. Biće nam problem oko smještaja, oko putovanja, vidjet ćemo šta ćemo da radimo, izborit ćemo se nekako. Šta možemo dalje očekivati od ženskog rukometnog kluba, obzirom da on u ovom trenutku ipak opstaje na entuzijazmu i ljubavi bivših igračica, da, koje čine i upravu i trenerski kadar? Da. Pa nadamo se pomoći svih dobrih ljudi, vidjet ćemo. Tu smo. Mi ćemo raditi vredno, neko će prepoznati taj naš rad i nadam se da će nam pomoći. Važno je da djece ima. Da, djece ima, nema prostora, sve ostalo ima. Hvala na gostovanju, naravno, želimo puno uspjeha u daljem radu i da prebrodite i taj sljedeći turnir i da dođete u samo završnicu. Hvala i vama. Eto, poštovani gledalci, bila je to priča o ženskom rukometnom klubu Metalac 2015. Kao što smo mogli da čujemo, devojaka ima, talenata ima, nadamo se da će biti prepoznati od onih koji treba to da prepoznaju i da će ovaj klub nastaviti da se razvija. Hvala na pažnji i prijatno. Dragi moji, vraćamo se u studio. Došli smo i do zaboravljenih srpskih reči. Za danas smo izabrali 5 interesantnih, mnogi od njih koristite, a mnoge zapravo od njih znate i zamenu. Pa, krenimo od prve reči. Da, imamo krađu i lopovluk. Naši stari su to ranije zvali ange-mange. Pretpostavljam da ovo nije reč našeg porekla, boga mi nije ni turskog. Pre bi bilo nešto, pa boga mi ne bih da kažem, ali u svakom slučaju ova reč je jako interesantna. Dakle, za krađu i lopovluk možete reći da se, u stvari ovo je od Milošte, ovo zvuči onako čak i simpatično. Dakle, ange mange, to je nešto slično koji trange frange, što u suštini koristimo u svakodnevnom govoru, nevezano za krađu i za lopovluk, nego kad kažu, ne znam, kupila, nakinđurila si se, stavila si trange frange na sebe ili tako nešto. Idemo na drugu reč. E da,
Zla žena. Kažu da ne postoji ništa gore od zle žene i to ne kažu samo muškarci. Da li su pravo ili nisu, ne znamo, ali znamo da su naši stari za zlu ženu imali reč aspida. Dakle, kad zakažemo za neku ženu da je danas, da je džaftara ili da je štrokonđa, ranije se to govorilo aspida. Tako da ukoliko vam muž to kaže, onda znate u čemu se radi. Idemo na treću reč. Ovo je poznato svima. Dakle, kada kažemo za nešto da je brlja, mi zna se na što se misli, dakle mislimo na lošu rakiju, mislimo na ustajelu seosku baru i na otprilike naši stari su tako zvali kaljugu tamo gde su se svinje, uslovno rečeno, razveseljavale. Idemo na četvrtu reč. E da, broć. Svi smo to čuli, ali smo čuli u onoj pesmija, mislim, tandara, mandara, broć, u stvari nije ni pesma, nego otprilike neka bajalica. To je zapravo vrsta trave od čijeg se korena vuna bojila zapravo u crvenu boju. Tako da sad znate šta je broć, ako ne znate šta znači onaj ostali deo tandara, mandara. I idemo na peti deo, to devojke znaju. Međutim, i devojke volimo da kažemo imam prelep komad nakita, dok muškarci za sve što okačimo na sebe kažu da su džinđuve. Tako da i ovu reč koristimo otprilike u svakodnevnom govoru. To je bilo za danas, a sada prelazimo na mudrolije sa Twittera. Molim režiju da pusti prvi tweet. Evo ga. Osoba sa interneta kaže ovako, u troli. Jel mogu da sednem, operisala sam koleno prošle godine. I Federer je gospođo, pa je ove godine osvojio skoro sve. Evo imamo kulturu na delu, ovo se često dešava. Idemo dalje. According to Iris, kaže ovako, nije mi ništa, nije emocija, nego korak bliže nervnom slomu. Da, obično se kaže da najviše bole reči koje prećutimo. Idemo dalje. Kolateralna šteta, kaže ovako, hvala Bogu pa ne izgledam kao ono što sam preživela. Ne znam da li je ovo vezano za nickname ili nije, no dobro, idemo dalje, četvrta reč, odnosno četvrti tweet. Ana kaže ovako, problem sa problemom je što uvek počne kao zabava, a problem sa problemom je što se nikada ne završi kao zabava. Idemo na peti tweet. Ava Kasijana kaže ovako, preživeću i ovo kao stil života. Ovo je tradicionalna srpska reč, dakle preživeću i ovo, mi smo navikli da se dovijamo, tako ćemo verovatno nastaviti i u budućnosti jer to nam je u genu. Dragi moji, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji, mi smo se potrudili da zaista prenesemo sve ono interesantno i lepo što se događa u gradu. Isto to nas očekuje i tokom sutrašnjeg dana. Neću naravno već reći o čemu se radi, izbjegavaću te neke najave, tako da se iznenadite, a jako je dobro jer vi to sve pratite i znate čime se mi bavimo i kako vas i na koji način obaveštavamo. Hvala u svakom slučaju na poverenju. Moje je da vam poželim da ostatak dana provedete u najboljem mogućem raspoloženju. Uz VTV. Prijetno!